Dobro večer, drugovi i drugarice. Dobro došli na prvi program Virtuslovenske radio televizije. Evo nas u Virtu Srbiji, u Kragujevcu, na petoj trci našeg kliker kupa SFRV. Kragujevac je naravno, kao što znate sami, značajno mesto za razvoj naše autoindustrije, pa nije ni čudo što ovde se održava i sama trka. Kad smo već kod naše autoindustrije, priča se da će uskoro se pojaviti i Jugo Futur, mada smo to već pričali o Dnevniku. Evo dok polako razgledate samu stazu, vidimo Virto Tito na sve posmatra. Kao što znate, Virto Tito je od nedavno u svakom domaćinstvu. Tako da, nema nazad. Da predstavimo sve takmičare: Roko Lovrić, Vatoslav Gajski, Petar Hrastek, Lucija Turković za Virto Hrvatsku. Zatim tu su Dušan Jakšić, Petar Pavlović, Janoš Šenejac i Lirijana Dobrani za Virto Srbiju. Da, idemo dalje. Sledeći na redu Gorčelo Petrović, Blagoš Vasojević, Danilo Vujinović, Đekna Mrkojević voze za Virto Crnu Goru. Sve takmičari koje dobro poznajete. Trajčar Stevski, Gorča Stojanovski, Beškin Popevski i Nevenka Kitapova su vozači za Virto Makedoniju. Zatim Janez Lesjak, Tomaš Novak, Majda Potočnik i Neža Golob brane časti Virto Sloveniju. I na kraju Edin Hodžić, Ibro Halilović, Nebojša Savić i Emina Pejić voze za Virto Bosnu i Hercegovinu. Dakle, sve te takmičare odlično poznate iz prethodnih trka. I krenuli smo, znači peta trka je upravo krenula. Sve takmičare, kao što sam već počeo da pričam, odlično poznajete iz prethodnih trka kliker kupa. Znači, pokazali su se i iznad svojih očekivanja. Da vidimo malo samo kako se odvija trka za početak. Imamo neke interesantne i lepe uglove, ovde bespoštedna borba, brza preticanja, malo gurkanja, malo iskorišćavanja situacija, tako i krivina. Evo vidite, znači jedno od mesta koji će izgleda biti problematično na samoj stazi, gde se neki vozači zaglavljuju. To evo vidim koliko vidiš, čini se da je bio kapitan Crne Gore Gorčilo Petrović. Evo sad smo videli, sad je zastala na moment i Lirijana, pa evo sada vozač iz Makedonije, iz Slovenije Tomaš zastao na isto mesto, dakle jedna baš nezgodna mesta. Evo vidite, dva vozača Virto Slovenije stoje. Šta je tu zgodno kada se zaustavi vaše vozilo? Tu su malo kolege da pomognu i blagim ćuškanjem vam pomognu da se vratite u samu trku. Vidimo još jedno mesto koje izgleda nezgodno. Znači, staza u Virtu Srbiji ima nekoliko nezgodnih tačaka za početak. Evo videli smo dve. Evo videli smo sad vozača iz Virto Hrvatske, bio Petar Hrastek, pa za njim svi ostali. Možda će se neko pitati šta se dešava sa bodovanjem i kako znamo ko je pobednik u samim trkama. Pa čisto vas podsjetim, ove trke će biti revijalnog karaktera, znači ova i sledeća trka, posljednja trka koja se vozi u Virto Bosni i Hercegovini, one su revijalnog karaktera, čisto se što bolje upoznamo sa samim stazama, sa vozačima, da se testiraju bolidi na najbolji mogući način. Test toga, nemamo zvanične pobednike, ali od sledeće sezone predviđeno je da se dodeljuju određeni poeni. Mogli ste vidjeti pre par sekundi, imali smo čak troje vozača Virto Makedonije, stajali su na jednom mestu, znači treća tačka kritična za zaglavljenje za naše vozače. Evo vidite sada iz ove gornjeg ugla, skroz desno, kako stoje vozači i teško im je da se pomere. Dao je ono mesto baš direktno pored rampe, gde se dešava da vozači stanu. Evo sada vidimo Petra Pavlovića, koga je gurnulo malo, Beškin ga je malo gurnuo i pomogu da se vrati u trku. Same trke
kao što možda ste primetili, a možda i niste, ali teško da niste, su doživali zapravo veliko interesovanje kod publike i kad se vozi kliker kup SFRV bezmalo cela Virtoslavija stane, znači svi su u svojim domovima ili gde već gledaju samu trku na velikim ekranima. Naravno, ima i oni koji imaju čast i zadovoljstvo da gledaju trke uživo, ali zbog ograničenog broja mesta, naravno nije moguće primiti sve zainteresovane. Postoje video bimovi već izvan samog stadiona, izvan samog trkališta preko kojih se prenosi trka, ali eto, doći na samu stazu i pogledati vožnju nije baš lako i jednostavno, tako da kao što znate sami ove karte se nabavljaju online i to po sasvim nasumičnom uzorku, potpuno su besplatne, odnosno postoji određena kotizacija za dobrotvorne svrhe. Evo vidimo ovde sada Neža Golob čeka da se pomeri sa ovog nezgodnog mesta, verovatno će neko od kolega pomoći da se zatrči malo u Nežu i da je pogura. Tako da... režija, imam opet, je li to opet onaj telefon, onaj od kolega iz, jel te? Aha, da, dobro, evo samo. Halo. Da, dobar dan gospodine Šipka, da, naravno. Ne, dobro, nisam ništa mislio protiv drugarice Neže tamo posla, ovako slučajno mi izletelo kao pošalica. Nije na mestu, pa slažem se, da, znam da u Virtoslaviji su žene ravnopravne sa muškarcima i da nisu šale primer, jasno je, da, gledat ću, neće se ponoviti, da, hvala na razumevanju. Da, ovo je, znate sami, vjerojatno ste ispratili, bio gospodin drug Šipka, jel te, iz službe, Vitoslovenske službe bezbednosti. No, da se mi vratimo našoj trci. Eto, mogli ste primetiti dok sam ja bio u ofu, da trka i dalje ide nesmanjenom brzinom. Ono što mogu da primetim je da nam se smanjio broj vozača, što će reći da postoji izgleda neko mesto gde oni, jel te, koji mi je baš nezgodno, pa izgleda izliču sa staze. To bi najverovatnije moglo biti mesto na samoj rampi, čini mi se. Da, to bi mogla biti kritična tačka. A znate kako je, to je sad već u prvim trkama malo su, jel to, bili, jel tako, i nisu sigurni bili šta da očekuju od svojih bolida naši vozači, pa eto, neki su vozili oprezni, mada je bilo dosta, jel tako, izletanja sa staza. Čini mi se na prethodnoj trci koja je vožena da je bilo, da kažemo, relativno mirno, bio dobar deo vozača je završio samu trku. Međutim, eto sad kako se bližimo kraju, vozači sve, jel tako, žustrije voze, sve brže, sve, da kažemo, pa, možda kažemo i neobazrivije, jel tako, plahovitije, pa i samim tim dolazi, jel tako, do izletanja srećom. Naravno, bolidi su dobro napravljeni i sigurni su za naše vozače, tako da nema povreda, bar se nadamo da niko nije povređen, nisam još čuo nikakvu, iz režije mi još uvijek ništa ne javljaju, tako da znači da je za sada sve u redu. Vidite, ova naša rampa funkcioniše poprilično dobro. Evo, vidjeli ste, ovo su bili sada, namestilo se to baš kapiteni, da su prošli Virto Slovenije, Virto Bosne i Hercegovine i Virto Crne Gore. Znači, imali smo 3 kapitena. Ne znam kako se vama čini, slobodno kažete u komentarima da li ste zadovoljni samim kvalitetom staza i, na primjer, kvalitetom snimanja, da eto pohvalimo naše kolege iz režije. Evo vidjeli se, sad su bili zaglavljeni vozači Virto Bosne i Hercegovine, on je bio Nebojša Savić, pa su ga kolege malom pomogle i vratile ga u trku. Naravno, to je sve dozvoljeno, to
malo je sad ta nezgodna situacija, znate, sa tim zaglavljivanjem, nije baš uvek najlakše ispratiti ko je na kojoj poziciji. Tako da, koliko sam nešto načuo, čini se da bi od sledeće sezone zapravo trke treba da imaju vremensko ograničenje, koje će biti, ne znam, 10, 15, 20 minuta, koliko već, odluče i drugovi iz komuniteta. Videli sad kako upravo ispao vozač Virtus Srbije, ispao je baš iz same trke, baš na samom usponu. Tako da će biti vremensko ograničenje i naravno kad tako iscuri vreme, ko je stigao do kraja taj pobeđa. Ja mogu se primetiti još jedne izletne sa staze, to je baš ono što pričam sad, velika je želja, znate, bližimo se kraju, eto još malo pa će i nova godina, a naravno očekujemo i veliku trku u Virtu Bosni i Hercegovini, koja će se voziti u Jajcu, koliko sam informisan, i ta trka se vozi 25.12. Znači, 25.12. se vidimo u Jajcu u Virtu Bosni i Hercegovini, to će biti finale ove naše sezone. Da vidimo dalje, za sada se čini da imamo samo 10 takmičara, znate da ima 24 vozača, kreću inicijalno, znači iz svake ekipe, iz svake Virtu Republike po 4 vozača. Da, ovde su nam sada Nebojša i Majda, znači iz Virtu Bosne, Hercegovine i Virtu Slovenije, zaglavili su se na trenutak. Da, kao što smo već očekivali, pred sam kraj trke dolazi do znatnog ubrzavanja rampe, pa to ide sve mnogo brže, naravno, samim tim i mnogo opasnije. Ono što mogu sada primetiti da vozači Virtus Slovenije su zapravo u većini i da ih ima najviše. Evo vidimo sada i kapetena Dušana Jakšića iz Virtus Srbije. Vidimo koliko ih je ostalo. Ljuta je borba bila ovog puta. Da, baš nezgodno i ljuta. Ali dobro, zato su tu, evo, kakav pad, da li ste mogli da vidite, znači čovjek je izleteo, eto, sa staze, srećom, eto, nije došlo do većih posledica, ali eto, publika se povukla i, nije, biti deo publike na svim moto takmičenjima isto donosi određenu, naravno, dozu opasnosti, dešava se, tako da vozači izlete. I evo, stigli smo do kraja, stižu jedan po jedan, evo bio je Vatroslav Gajski kao prvi koji je zaustavio svoje vozilo, svaka mu čast, znači vozač Virtu Hrvatske. Sad čekamo sledeće da stignu, imamo iz Virtu Makedonije, to nam je Beškim, zatim iz Virtu Slovenije, koliko mogu da vidimo odavde, čini se to Majda Potočnik, zatim video sam iz Virtu Crne Gore, liči mi da je to bio Blagoš Vasović, i kapiten Virtu Slovenije Janez Lesjak, to je 4 vozača za sada, da vidimo da li će još neko stići. Čeka se još da stigne neko od vozača, da vidimo ko će tu stići na kraj same trke. Da, evo ga, to je kapiten Virtus Srbije, Dušan Jakšić, Vatroslav Gajski, Beškim Popevski, Majda Potočnik, Blagoš Vasović, Janez Lesjak i Dušan Jakšić. To su naši šampioni za ovu trku, znači ljudi koji su uspeli završiti stazu. Evo vidite brojne vozače koji su izletili staze, vozače Virtu Bosne i Hercegovine i druge vozače koji su, eto, nisu imali dovoljno sreće da ovog puta završe samu trku. Ja vas eto zovem da stisnete like, share, pretplati se. Ja sam Josip Đorđić, gledali ste Kliker Kup SFRV. Kažite u komentarima kako vam se dopala trka, da li ste zadovoljni. Do sledećeg gledanja, vidimo se u Jajcu 25.12.2025. godine. Sve najbolje.